O komunikaciji u narednim minutima razgovaram sa profesorkom Mirjanom Stanković-Đorđević. Profesorka, nažalost, poslednjih meseci i godina čujemo često i o nasilnoj komunikaciji. Sada postoji li neka određena granica između nasilne i nenasilne komunikacije? U stvari, vrlo lako, nenasilna komunikacija, jedan prijateljski razgovor može da pređe vrlo lako da sklizne i u nasilnu komunikaciju. Granica između nasilja i nenasilja u komunikaciji je vrlo difuzna. Lako može da se promeni. I da li je, na primjer, povišen ton tokom razgovora sa sagovornikom nasilna komunikacija? Može da bude i to jedna od manifestacija nasilne komunikacije, ali nije jedina. I ćutanje na nečije pitanje može da se protumači kao nasilje, uvezano za tu dijadnu komunikaciju, izrazi lica, stav tela. Sve to može, osim one verbalnog izražavanja nasilja, da bude znak nasilne komunikacije. I, nažalost, sve češće smo svedoci upravo te vrste komunikacije. Ali sada, recimo, kada postoji ona neverbalna komunikacija, kada su prekrštene ruke, to znači da je odbojnost prema sagovorniku. Da, to je jedan od niza znakova da ne želimo komunikaciju. Ima ih mnogo, prosto počev od držanja tela preko facijalnih izraza, pa tek onda onoga što mi kažemo, verbalnog iskaza. Sve to može u stvari da bude i prijateljska, nenasilna komunikacija, a može da izražava i nasilje. Šta je najbitnije da ne bi dolazilo do te nasilne komunikacije? Rekli ste, tu jesu i neki izrazi, ali i neki neverbalni pokreti zapravo. Radi se o tome da se mi najčešće sukobljavamo sa osobama do kojih nam je stalo. To su najčešće članovi naše porodice, naše kolege, prijatelji i nekad stvarno nemamo nameru da budemo nasilni, ali jednostavno tok komunikacije, tok govora nas uvede u nasilje. Vrlo često najveći problem vezan za nasilnu komunikaciju je to što se ne slušamo. Jednostavno, sagovornik priča jednu priču, mi se u njegovu priču i dubinu onoga, smisla onoga što on nama govori ne uključujemo, mi pričamo svoju priču. Ili jednostavno ne želimo da ga saslušamo. Dakle, najvažnija stvar kad je u pitanju dobra komunikacija, pozitivna, jeste aktivno slušanje. Aktivno slušanje ne mora da znači da mi potvrđujemo svaku rečenicu našeg sagovornika. Dovoljno je da budemo prisutni, dovoljno je da izrazom lica, možda klimanjem glave, odobravamo, prihvatamo ono što nam on kaže. I jako važna stvar, ako nismo sigurni u smisao onoga što nam je rečeno, tražimo objašnjenje. Da li si mislio time, šta si mislio time, i tako ćemo potvrditi i sagovorniku da ga pratimo, ali i sebi da smo ga dobro razumeli. Dakle, jedan konstruktivan razgovor bez povišenog tona, je to opet da kažem, uz obostrano razumevanje. Možemo tako da kažem? Naravno, razumevanje je osnovna stvar. Povišavanje tona nekad znači podvlačenje onoga što kažemo, naglašavanje. Ne mora povišen ton uvek da znači i nasilnu komunikaciju. Jednostavno, treba da stavimo sagovorniku do znanja da smo u tom trenutku potpuno skoncentrisani na njega i na ono što nam on kaže. Ne mora to da se kaže rečima. Evo, vi sad klimate glavom i to je u stvari znak da vi mene pratite. I da vodimo jedan normalan razgovor, ne nasilne komunikacije. Koliko je ovo važna tema pokazuju i programi koji su konkretno njoj namenjeni. Jedan takav program realizuje se i ovde na Odseku Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. I šta zapravo taj program podrazumeva? Ja ću najprije kazati da naša škola od prošle godine u okviru KI projekta Erasmus Plus ima 5 akreditovana programa za stručno usavršavanje prosvetnih radnika. 3 se odnose na oblast umetnosti, dramske, scenske umetnosti, muzičke, likovne. Imamo jedan program koji prati programe vaspitno-obrazovnog rada, ovaj najnoviji, godine uzleta, i vezan je za građenje odnosa
u predškolskoj ustanovi i ovaj program peti koji se tiče komunikacije i koji se zove Slušaj, kaži da te razumem i koji sam uradila u koautorstvu sa koleginicom Mirjanom Marković koja je sociolog. Ideja je u stvari bila da prethodne edukacije, a bilo ih je nekoliko, sada zaokružimo jednom ovakvom edukacijom. Bila je edukacija moć reči, zatim edukacija vezana za razumevanje, ja i druge veštine komunikacije. I evo ovo je jedna u nizu edukacija za prosvetne radnike koja je upravo namenjena unapređenju kvaliteta komunikacije, kako profesionalne, tako i lične. Koliko je važno da se sa decom od malih nogu, tako da kažemo, radi na ovakvom načinu komunikacije, a zapravo i ovaj program je namenjen onima koji svakodnevno rade sa najmlađima? Apsolutno je važno da od najranijih dana deca imaju primer dobre, pozitivne komunikacije. Ono što ova edukacija nudi, to je u stvari mogućnost da unapredimo kvalitet svoje komunikacije na svim poljima, a naravno profesionalci, prosvetni radnici, ne samo vaspitači, nego i učitelji, nastavnici, profesori, imaju priliku da se malo podsete onoga što su verovatno kroz svoje školovanje znali, da malo ta znanja o nenasilnoj komunikaciji nadograde i ono što je jako važno, ono što nudi naš centar za celoživotno učenje, a to je da sve to bude u njihovom gradu, u njihovom okrugu. Što do sada stvarno nije bio slučaj. Mi smo već realizovale, koleginice i ja, jednu edukaciju za vaspitače Pirotskog okruga. Ponuda stoji, mi smo vrlo voljni da izađemo u susret potrebama naših prosvetnih radnika, a mislim da je jedna od velikih potreba upravo to, dobra komunikacija. A hoće li možda i svi ostali zainteresovani imati nekada priliku da učestvuju u ovom programu i sebi obogate ili se podsete nekih osnovnih, da kažem? Naravno. Grad Pirot i ima na proleće svake godine organizuje konkurs za prijavu projekata za nevladine organizacije i ako bude zainteresovanih, zašto ne? Vrlo rado, dobra komunikacija svima prije, ne samo prosvetnim radnicima. Svakako, hvala vam na ovoj dobroj komunikaciji u minulih nekoliko minuta. Čuli ste ovaj program o nenasilnoj komunikaciji, jedan je od pet programa celoživotnog učenja ovde na odseku Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. Namenjen je i prosvetnim radnicima, ali oni su otvoreni za sve koji žele da više saznaju ili da se podsete nečega kako bi dobru komunikaciju negovali svakodnevno kao što i treba da bude.